pošto je Tik From uspeo da ih zarobi. Droidi i njihov gospodar Tal Jobem bili su primorani da otkriju gde je sakriven ratni satelit Trigon 1. Ali naši junaci su programirali smrtonosno oružje da uništi svoje opake tvorce. Sistem vođenja! Blok za spuštanje ne reaguje! Ja sam na kursu udara u tvrđavu! Droidi i njihovi prijatelji su uspeli da umaknu, ali ih Fromova banda željna osvete i dalje goni svemirom. Trka do kraja. Sljedeći cilj, trka na bunti. George, ti i veštica ste spremni za prvu pobedu? Zbrisat ćemo sve, Tal, momče. Sve spremno, Ki? Čim je Artu i Tripio spreme za brzinu svetlosti. Tripio, kako ide? Sasvim dobro, gospodarice Ki, ako tako mogu da kažem. Uskoro ćemo srediti. Šta to bi? Gospodar Tal, napadnuti smo. Vidim, brzo unutra! Vrata. Zaglavljena. Neće, pa neće! Hej! George! O ne, pogodili su jednu mašinu. Ko su oni? To sad ne možemo otkriti. Hiperbrzinom! Htela sam već, ali ništa. O Bože! Šta? Spoljna kontrola hiperbrzine? Da kako znam da je tu i sam hteo da predložim. Zbog njih sam izgubio super oružje. Trigon, ključ za preuzimanje svih ostalih bandi u galaksiji. Ostala mi je samo ova krntija. Hej, usporavaju. Krntija, kažeš? Gledaj! Vidiš šta si uradio, Artu? O ne! U redu. A gde su Dovrag nestali? Opet su ti utekli, Tigi. A šta ti očekuješ od ove krntije? Za njima. Samo da ne ostanemo nasukani. Ne brini. Tu je hiperbrzina. Spremni za brzinu svetlosti. Sad! George, jesi li dobro? U redu je. Gde su droidi? Tripio, Artu, Tripio, šta je s vama? Bilo je gusto, ali kao i uvek ja sam se držao uspravno. O, Artu, šta je sad? O ne! Crvena uzbuna! Sad stajni trap! Spremite se! Da! U pomoć! Izvuci me! Artu, di tu? Dobro došli na bunta otpad. Kupujete, prodajete. Mi smo tu slučajno. Ti mi kažeš. Da li biste mi pomogli? Ja sam Proto 1, jedan od one malo bolje vrste. I tvoj tvorac mora da je od iste vrste. Ja sam taj tvorac, čitav vek lojalne mehaničke službe i onda te bace. Sam sam se popravio. O, drago mi je, Artu, Ditu. Ima li negde ambulanta? Imate sreće, tamo je na brdu, baš pored puta.
Lep vam taj brzinac. Izubijan, ali dobar. Sa brodom je druga stvar. Ja to mogu da sredim. Mislim da gospodarica Key želi još nečije mišljenje. Čuj, hromirani, možda sam star, ali mogu da ti zavrćem elektronska kola čitav milenijum. Možeš da središ? Rekoh da mogu. Važi, vraćamo se posle trke. Dogovoreno. Drago mi je, Artu Ditu. Treba pažljivije da biraš prijatelje, Artu. I kod droida važi, s kim si onakav si. Ja sam bio gangster broj 1 u galaksiji. Gledajte me sad. Sve zbog tih trkača i njihovih prijatelja. Hoću da plate za to. Platit će kad ti kažeš Sisi From. Kome govori? Napominjem, nemam ništa sa nekim drugim vođama bandi i... Džaba Hat je ucenio tvoju glavu. Ti ne smeš reći gde sam. Ne boj se, Sisi From. Ja sam tvoj dužnik. Učinit ću što tražiš. Dobro. Sam odaberi način. Samo mi dovedi smutljivce. Niko mi nije umakao. Imam razloga, seti se. Boba Fett? Sad je dogovoreno, Sisi From. Sad ti ne dugujem ništa. Što se petljamo sa tim lovcem na ucene? Ništa nije gore za njih. Skoro da žalim ta dva jadna trkača. Za trke su važne obe ruke. Kao da si ti na vozačkom sedištu. Bit će drugih trka, George. Ne ovakvi, sve prave zvezdi sistema su ovde. Hej, ništa od te trke ako ne okrpimo vešticu. Ne budi smešan, Artu. Predlaže da nam pomogne ona kanta Proto 1. Hej, nije loša ideja. Ali, sir, ja sam već našao nekog da nam pomogne. U stvari, našao je on mene. Naći ćete tu sav alat, gospodaru Tal. Sve što vam je potrebno. Prosto da ne veruješ. Dokle je alat naš bijel 17? Dok je mi potreban? Moj gospodar nije tu. Ima nekakav poslić. Srećan slučaj. Šteta što George mora da provede noć u ambulanti. Da, baš bi se igrao sa ovim alatom. Dobro je, Tripio. Srećni ste što imate ovako odanak droida. Trudim se što bolje mogu. Razumeš, Lex? Boba Fett mora biti uklonjen. Moramo dokazati da mi to možemo sami. Po čemu to mi, reptilu? Moraš mi pomoći, Lex. Šta dobijem ja? Novo delo. A možeš me zvati Tigi? Tvoj red, Tigi. Ne ljuti se na njega, Artu. Tripio je srećan što je našao srodnu dušu. Gospodarice Key, ispada da smo BF 17 i ja položili iste završne ispite. Kako to misliš gde sam bio? Otkad si ti to moj gazda? Ako baš moraš da znaš, upoređivali smo utiske sa svojih putovanja. Zadovoljstvo je sresti droida sličnih intelektualnih potencijala za promenu. Možda bi se Artu uključio u naše razgovore? On je dobar radnik, ali Havaj nije baš neki partner za razgovor. Idem do depoa, možda je gospodaru Talu potrebna pomoć. Vrati se brzo. Da pomognem i ja? Oh, divno. Raduje me što nisam jedini koji može da pomogne gospodaru.
Evo me za trenutak. Artu! Gas! Možemo postaviti detonator dok nisu tu. Ki, šta je bilo? O, gas! Rupa naša u tanka. Artu me je spasao. Odlično, momče. Hodi, Ki. Uzet ćemo tablete kiselnika u ambulanti. Artu, čuvaj vešticu dok nismo tu, okej? Artuditu, šta si to uradio? Procurio gas? Kako to kran razorio vrata? Nema opravdanja. Ti si radio sa tankom. Ti si bio nemaran. Ne smete ostaviti vešticu bez straže. Znam dobro mesto za nju. Predlažem da je odmah oteramo tamo. Izvrsno. Ne znam šta bih bez tebe, Bier 17. A ti, Artuditu, do sad si samo nanosio štetu gospodarevom poslu. Treba da odeš pre nego što uništiš još nešto. Kako ćemo stići brzinac u ovome, ha? Samo gledaj. Drž se. I ne gužvaj odelo. Artu, šta je? Sigurno dobija signal od Tripija. Kreći. Bela veštica će ovdje biti sigurna. Izvrsno, Bier 17. Gle, šta li je to? Bijel 17, najniži vid života koji je ikad šetao planetom. Nikog ne treba vređati. Mislio sam da su te odavno rasturili, stari. Vidim da je to ostavljeno meni. Zaista, Bier 17, ne marim za ovaj krš više nego ti, ali zbilja mislim da... Začepi, hromirani. Ovaj trenutak sam čekao. Ali, ne shvatam. Juriš! O, šta sam uradio? Do sad je tvoj Artu primio moj signal. Odvešće tvoj gazdu u klopku mog gazde. Šteta što nećeš moći to da vidiš. O, kakva luda beh. Da verujem strancu, a ne Artu, drugu mog. Zbogom, Artu. Oprosti. Artu. Nećeš. Hajja! Da povrediš mog prijatelja. Artu, druže, oprosti. Gospodar Tal. Veštica mora da je tu negde. To je klopka! Vešticu i kidajmo odavde. Ovo mora da uspe. Termalni detonator će im pomoći da naprave pravi bum. 10 krugova i... Kome treba Boba Fett? Gospodaru Tal, veštica, ovde! Artu startuje! Odvući ću ja njega. Sedi i bit će okej. Dobro. Tripija u zaklon!
Zaustavite ga! Stavili su termalni detonator u brzinac! Termalni detonator? Pući će u 10. krugu! 10. krug? Tal onda ne sme da vozi do kraja trke. Dobrodošli na trku u Bunti! Gledaj! Admiral Screed! Svi su tu osim imperator lično. Baš je lepo od vas što ste nas primili u svoju ložu. Gde je Tal Joben? Jedva čekam da se razleti u 1.000.000 komada. Hajde, Tal, gde si? Oni kreću! Dođe, bolan! Šišni ih, Tal! Ko je to? Naknadno upisan Boba Fett i njegov srebrni! Još 9 krugova! Hej! Ovo će te usporiti! Artur, vuču nas nazad! Drugar! Samo tako! Još 5! Još 5 krugova! Još nisi pobedio! Još par krugova, Artur! Raspali, Tal! George, stavljen je detonator da raznese vešticu. Još 3 kruga. 3 kruga! Izvinite se, 2 kruga. Termalni detonator! 10. krug! Pobednik je Tal Joben! Sjajna vožnja, drugarčino! Bio si divan, znala sam. Bravo! Bravo! O, Artu, i ti si bio divan. Je li to Boba Fett? Čuo sam o njemu. Šta lovac na ucene ima s nama? Lovac na ucene? E pa čestitam! Dobio si lepu trku. I to je lep brzinac. Ja sam Zebulon Dek. Zebulon Dek? Brzinac korporacija? Čuo si za mene? Želim da radite za mene. Planove, izradu. Kad biste počeli? Ha, sutra. A onda sutra! To je kao ostvareni san, gospodaru Tal. Korporacija Zebulona Deka. A, ništa od toga bez tvoje pomoći. I Artuove. Kao što reče Artu, za nas je prava čast da vam služimo. Svejedno, hvala ti. Gospodar nikad ne zahvaljuje droidu, ali hvala vam za vaše hvala. Idete nekud? Mogao sam znati da je sve to maslo Fromovih. Vi baš ne znate kad je dosta. Baci to! Upozoravam! Ruke na potiljak! Proto! Proto! Idemo odavde! Kiksaro! Zbog tebe sam izgubio droida, brzinac i skoro glavu. Tik From! On je to smislio. Da probamo. Napred! Jabba Hutt će dati dobru nagradu za vas.
Ali ne možeš da popričam o tome. Mnogo pričaš, stigi. 2 dedaka, oba 2 jednaka. Idemo odavde. Da se nađemo sa Zebulonom. Artu, Proto, moramo da krenemo. Ne, ja ne. Bunta je moj dom. Čuvajte se. Zbogom, stari druže. Navrati ponekad. Stari Proto je vazdan tu. Artu, šta to radiš? Ostavi taj interkom. Pa šta ćemo sada? Siguran si da Zebulon neće Artua i Tripija? Nemoguće. Politika kompanije. Reprogramirali bi ih. Mislim da ne bi više bili Artu i Tripio. Onda mani Zebulon deka. Okej, u redu. Nećemo taj posao. Nemate bolje prijatelje u galaksiji. Spremni za brzinu svetlosti? Artu, kud si pošao? Naravno. Sasvim si u pravu. Brzinom svetlosti? Sad! Ne volim ovakve odlaske, ali kanda drugčije ne može. Da smo ostali, oni ne bi prihvatili taj posao. Sad su slobodni. Da, to je bila žrtva, Artu. Ali zato služe prijatelji. Možda oko nas nema ničega, ali nešto imamo. Prijatelje. Preveo Miroslav Nastasijević. Tekst govorili Vida Jovanović, Vojislav Cinkocki, Aleksandar Đorđević, Miodrag Petronje, Miodrag Petrović, Emil Kurcinak, Aleksandar Gajin. Tonmajstor Karlo Morvej. Realizacija Televizija Novi Sad 1989.